Aj, neće neko ovdje tamo. Aj, malo, dvati, jedan tamo. Aj, loko, aj, pizda, leći. Jo, sam Max. Pizda, biciklu. Ja se pomaknu. U nogom ga ulede. E, to je nogom, za kraj. To si mi zabio, ono. Veću, nije još gotovo, već. Mišla si na vas, ne može. Aj, ja. Nije vasom, nek te nogom. Meni je dosta. Ajde, sami, kad budeš krenuo, ja ću spustio mu se bez zove. Ajde, stavi loptu. Ja ti, kad te budeš samo dalje, ja ću stavi, ajde. Pasa kola. A jebem ti, ja sunce, bojak, nisam. Ja ću sreće na kraju. Ajde, ti bolj reći. Ajde, dva najbolje, ajde. Dva najbolje. Ajoj, ovo. Ovo ima da pa. Hajde ću. O, lo. Peto, bar neš moraš na WC. Vučeno si mi ga u grlo, čaj, čaj. Već brini. Hajmo, čekom. Ajoj. Padam sa gola. Dobro, sad ću ti otim na gola prijeti. Hajmo, čekom. E, pođi od tamo. Glavo! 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 Ajde. Ovo je mi nogom, ovo će na glavu.